Gledat će te. Ona u suštini nije dobro. Rekla mi njena majka da su joj dali neki rok od 3 mjeseca, ne znam kad, skoro. Bolno saznanje o Karolininom zdravlju je veoma zabrinulo sve u ekipi. Da li će pored gradnje kuće Jelena i Žarko možda naći neko rešenje za Karolinu? Doktor Predrag Rosić mi treba, da li znate gde se nalazi? Da li će Žarko održati dobru atmosferu na gradilištu kako majstori ne bi primetili da je Karolini veoma loše? On ima toliku volju, ta volja prevazilazi sposobnosti njegovog organizma u nekim situacijama. Pa smo razmišljali da onda možda malo odmori, pa da je vratimo. Pa ne bi vam preporučio to. Nema šale sa njenim zdravljem. Ne bi vam preporučio to, jer nikada ne znate šta može da se desi. Ono što nam ne ide u prilog je kiša i loše vreme, hladno, bojim se da ne bude snega. Da li će loše vreme i u kojoj meri uticati na radove? Meni je potrebna vaša pomoć oko prestanka pušenja. Da li će Jelena naći pravo rešenje za promenu koju Karolina mora da napravi odmah u svom životu? Da. Ajde, čao. Ajde. Idem da motivišem. Ajde. Idem. Za cigare. Ćao, Žari, hvala EnergyNet. Za cigare. Da. Da li je Karolina odustala od odlaska kod lekara? Moja čerka je negde izašla i ne znam gdje. Jelo? Nema Karoline, ja uopšte nisam našla ovde. Da li je sav trud bio uzaludan?